obrati pažnju. Idemo opet. Još jedan put dobroveče, nismo ni osjetili, a evo tek sad vidimo koliko nam je naše druženje nedostajalo. Ajmo orkestar cepaj! Družili 2014. godine, ali evo dočeka smo i novembar 2016. da nastavimo vaše, a boga mi naše, šumadijske igre. Od ove sezone radni naslov ovog našeg, što ne volim tu reč, projekta je Susreću se sela Šumadije ili jednom rečju Šumadijske brate igre. Mala promjena, ali suština je ista. Red igara, red znanja, red muzike i mnogo, naravno, mnogo zabave. Taj recept je, da ne zaboravimo, prvi pre skoro 10 godina osmislio i pokrenuo naš Vlada Božović. A mi smo tu da nastavimo, poštujemo i negujemo prave vrednosti. Aplauz, tako je. A sada koja reč i o prijateljima naših igara. Generalni pokrovitelj, naravno, ko drugi nego Skupština grada Kragujevca. Veliki aplauz za njih. Imamo veliku pomoć u Centru za negovanje tradicionalne kulture Abrašević. Medijski pokrovitelj, kao i svih ovih godina, nazad Radio Televizija Kragujevac. Naravno, svake nedelje gledamo ovo što radimo mi danas, svake nedelje gledamo na RTK ovo sve što smo mi snimili, jel' tako? A hladni dani su prošlost uz Alfa Plam i MBS peći i šporete. Sposobni su da zagreju čitav dom za kratko vreme i da održavaju tu temperaturu dugo vremena. Posto gazda, bio gazda, osnov, vodeći proizvođač stočne hrane u Srbiji, uskoro i u regionu. A PVC montaža, proizvodnja PVC i aluminijumske stolarije. Odmah za njima Čar, koji se bavi proizvodnjom i prodajem proizvoda iz oblasti građevinske i hemijske industrije, kao i industrije boja i lakova. Gazda
Grand Sofa, uvek birajte najbolje, nameštaj po vašoj meri. Servis Mišić, najbolji prijatelj naših kućnih aparata. Agropuls, KGS, proizvodnja i prodaja stočne hrane, otkup, prodaj i pakovanje žitarica. Vaš najsigurniji, najpovoljniji prevoz, Cool Taxi. I naravno, tehnička podrška, Euroton, Fotogaja i naravno, organizator igara. Produkcija VA! Pripremili smo vam mnogo iznenađenja, verujte, ja sam se uželao, ovo pričam, ovo nismo napisali. Jeste mi nedostajali ne samo vi, nego svi naši domaćini po svim selima širom naše lepe Šumadije. Dakle, od ove godine imamo 6 igara i hoću da čujem jedan aplauz. A to su pletenje. Slagalica, dakle, naša nova igra u ovom serijalu, kao i ubacivanje čepa u čašu. Krunje kukuruza je ostalo tradicionalno. Kviz znanja i naša odlučujuća igra, pikado, vi što bi rekao moj drug Vlada Božović, poljoprivredni pikado. Idemo! Dobro me slušajte, prva pobednička ekipa ide direktno u finale, a druga ekipa će imati šansu da se bori u baražu. Dakle, niko ne ispada, svi imamo šansu da se nađemo u velikom finalu Bože zdravlja 25. decembra ove godine. Tradicionalno u šumadijskim igrama sa nama uvek uveseljavaju nas, zabavljaju, prati iz emisije u emisiju, a od ove sezone to je naš novi orkestar, orkestar Jok! Harmoniku svira Bata Veljković! Ovaj dečko što ima klavijaturu sa ovim žutim bojama, Zoran Radovanović. A za bubnjevima, Boban Milosavljević. To je Boban i Roba. E, lepo smo predstavili naš orkestar, sa njim ćemo se družiti do kraja ovog serijala. Dođe vreme, Boga mi, da najavimo i naš žiri, koji je malo promenjen. Nemojte odmah da aplaudirate, polako, čekajte. Predsednik žirija, gospodin Slobodan Anđelić, pisac i publicista. Slobodane, ustanete, molim vas da vas publika vidi. Tako, hvala. Članovi žirija, Leo će moglo zajedno, kao i uvek. Katarina Mirović. Novinar televizije Kragujevac, vama već dobro poznata naša Kata, po emisijama Šumadijski prag, naravno svi je već znate. Sad je gledamo u mozaiku redovno i tako. A još jedan aplauz za Katu našu. I naravno stručni konsultant za oblast poljoprivrede, magistar agronom gospodin Slobodan Lomović, naš stari prijatelj i poznanik. E sad, ja ću pozvati gospodina Vitomira Nedeljkovića, člana gradskog veća, nam se obrati. Pošto ipak ovo prva emisija, otvaramo naše šumadijske igre. Pa jedan aplauz za gospodina Vitomira. Do reče. Evo, meni je
izuzetna čast što sam večeras ovde na otvaranju šumadijskih igara. Želeo bih da pozdravim domaćina i gostujuću ekipu Kutlovo i Cvetojevac i nadam se da će biti fair borba i da će žiri biti objektivan i pravičan, a što se tiče Skupštine grada Kragujevca, pozdravljam vas u ime gradonačelnika i članova gradskog veća. Očekujemo da će ovo postati tradicija i da će u nekim budućim godinama, pored ove manifestacije i ovog događaja po selima, biti još mnogo drugih, što sportskih, što kulturnih manifestacija. Očekujemo da, pored kragujevačkih sela, kao što i sam naziv ovog kaže šumadijske igre, pozovete sledeće godine ili neke od budućih godina i opštine iz Šumadije. Ja vam želim puno uspeha i lep provod. Hvala. Hvala, gospodine Vitomire. Hvala puno. Hvala još jedan put. A posle igramo na kraju, dok nas noge ne zabole, verujte. Tako je, to je običaj inače kod naših šumadijskih igara. Tako je, Rio. A da bi naši gledaoci kraj malih ekrana znali koje se to ekipe takmiče u prvoj emisiji 2016. godine, red je da ih i predstavimo. Ajmo jedan gromoglasan aplauz za domaćina Kutlovo. I ovo nismo napisali, ali moram da kažem da već godinama smo ovde vaši gosti ili ste vi naši domaćini, kako god, ali se uvek kod vas ovde lepo družimo i uvek nam je mnogo lepo. Bravo, bravo za uspeo sam da izgovorim. A druga ekipa koja se takmiči večeras protiv Kutlova je Cvetojevac. Još jedan gromoglasan aplauz. Cvetojevac, kao i uvek, spremni i oni su dugi niz godina zajedno sa nama, tako da još jedan put svaka vam čast i dobrodošli u Kutlovo. Dakle, idemo na prvu igru, a to je pletenje. Ljubazno ću zamoliti Katarinu Mirović da pomogne pletiljama, one su već tu zauzele pozicije, da se provere sve rekvizite. Katarina, izvoli, dajem ti reč. Najpre u ime žirija da pozdravim ovu divnu publiku, da takmičarima poželim sve najbolje. Mi uvek znamo ko će da pobedi, onaj ko je najspremniji, ko je najvičniji i ko se najbolje organizovao. Dakle, uvek na šumadijskim igrama pobeđuju oni najbolji. Takmičarke su već zauzele svoju poziciju. Sa zelenom bojom nastupa takmičarka iz Kutlova, žutu boju brani takmičarka iz Cvetojevca. Ja vam želim puno uspeha u prvoj takmičarskoj disciplini i mogu da proglasim otvorene ove šumadijske igre. Ovog trenutka, znači, krenite da pletete sad. Imate 30 minuta, pa ćemo vidjeti šta ste uradile. Puno sreće! Naše pletilje su već započele, krenule sa pletenjem, a mi ćemo ih i predstaviti. Za Kutlovo plete Zorica Trifunović. Naša druga pletilja dolazi iz Cvetojevca, Nevena Petrović. Čast mi je zadovoljstvo da predstavim Zorana Butrića. On će nam otvojati pesmu Nisam te se nagledao, a vrlo je bitno da otvaramo ove šumadijske igre sa Grozdićevom pesmom, dakle našim Kragujevčinom i sugrađinom. Još jedan put aplauz za Zorana Butrića. Dobro večer, Šumadijo. Dobro večer, Kutlovo. Ja noc nisam bio, ali opila me tvoja lepota, ko vino da sam pio, ali opila me tvoja lepota, ko vino da sam pio. Nisam te se nagledao, nisam te se naljubio, tako brzo sve je prošlo, ja sam tebe izgubio. Nisam te se nagledao, nisam te se naljubio, tako brzo
kao sve je prošlo, ja sam tebe izgubio. Najdraža moja, šta tražim od ovog života, ne mogu da živim bez tebe, opila me tvoja lepota, ne mogu da živim bez tebe, opila me tvoja lepota, nisam te se nagledao, nisam te se naljubio. Tako brzo sve je prošlo, ja sam tebe izgubio. Nisam te se nagledao, nisam te se naljubio. Tako brzo sve je prošlo, ja sam tebe izgubio. Da ne znam gde ću sa sobom, tako mi želeo noćas, da opet budem sa tobom, tako mi želeo noćas, da opet budem sa tobom. Nisam te se nagledao, nisam te se naljubio, tako brzo sve je prošlo, ja sam tebe izgubio. Nisam te se nagledao, nisam te se naljubio, tako brzo sve je prošlo, ja sam tebe izgubio. Hvala lepo. Hvala. Hvala, hvala Zoki. Hvala puno. Nisam čuo taj aplauz, nisam zadovoljan, verujte. E, tako je već bolje. Tako je mnogo bolje. Nego, dok naše pletilje pletu i dok malo odmaramo od ove prelepe Grozdinčeve pesme, par reči o Kutlovu. Znam da vi domaćini znate nekoliko rečenica. Dakle, malo selo na putu ka Gornjem Milanovcu, udaljeno od Kragujevca 15 km, naselje osnovano 1795. godine. Ime je dobilo po istoimenom selu sa područja Kosanice, odakle se doselio rod Obradovića. Naselje sa ovim nazivom postoji i u opštini Kuršumlija. Selo ima dom kulture, gde se sad nalazimo, i kulturno-umetničko društvo. U Kutlovu posluje više privrednih subjekata, dakle, preduzeće Blažeks, udruženje građana Agrobiznis centar, Ergela Konja Vasiljević, Strugara Stablo. U naselju postoji istoimeni fudbalski klub, koji se takmiči u trećoj gradskoj ligi, kao i šahovski klub. U prvoj, izvinjavam se, to je promena. Hvala. Prvoj, evo, ispravljamo, u prvoj. U prvoj gradskoj ligi, kao i šahovski klub. Litije se obeležavaju na Beli ponedeljak, to jest drugi dan Trojica. A sada? Pa možete aplauz ako sam ovo pogrešio, nisam teo nikoga. A dok naše pletilje i dalje pletu, mi ćemo predstaviti našeg drugog pevača. Za večeras, a to je Neša Nedović, i za sve vas peva Cunetovu pesmu Ljubav mi srce lomi. Ajmo aplauz jedan. Ajde Nešo, izvoli, scena je tvoja. Dobro večer. Dobro večer, Šumadija, još jednom.
pamtim ono veče, kada sretom tebe. Od tada te volim više nego sebe. Ti ne slutiš da se u mom srcu krije, da za tobom gori i uzdahe vije. Ljubav mi srce moli, duša mi ženom gori, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Ljubav mi srce mori, duša mi ženom gori, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Kraj mene skoro svakog dana, vesela i lepa kao ruža rana. Pesmom se javiš, a očima šaraš, i ne slutiš da mi bol u srcu stvaraš. Ljubav mi srce more, duša mi željom goni, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Ljubav mi srce mori, duša mi željom goni, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i zastani kraj mene, smiluj se na srce što za tobo vene. Pogledaj me nežno, moja željo živa, pogleće mi reći šta ti srce skriva. Ljubav mi srce mori, duša mi željom gori, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Ljubav mi srce mori, duša mi željom gori, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Baš sve za kuću. Robna kuća Čar, preko 10.000 artikala. Boje, lakovi, elektro, vodovodni materijal, šrafovi, šrafovska roba, okovi, ručni, baštinski alat, rasveta, tapete. Baš sve za kuću. Robna kuća Čar. Najveći izbor po najpovoljnijim cenama. Srete Mladenovića 2 034 301 410. Imam finu, 100% bacim ranu, a ja odo u kafanu. Sve što treba za rast brži, 100% ti već sadrži. Raste stoka zdravo živo, dok ja pijem lano pivo.
daj mi, daj mi 100%, hoću samo 100%, daj mi, daj mi 100%, hoću samo 100%. Moju kravu svako merka, jer je krava rekorderka, pime joj do pola tela, zato je zovem Pamela. Nema kraja, sve od mesa pa do jaja, gledaj tačnost poslovice, nema ptice do prasice. Daj mi, daj mi 100%, hoću samo 100%, daj mi, daj mi 100%, hoću samo 100%. Opa! Gazda bio, gazda ostao, 100%. Oplemenite životni prostor nameštajem koji ima dušu, kvalitet i jedinstvenost. Nameštaj po vašoj meri. Salon nameštaja Grand Sofa u Ilinoj Vodi. Vaš dom to zaslužuje. Grand Sofa. Cool Taxi 200555. Aluminijumska i PVC stolarija, izrada i ugradnja prozora i vrata, PVC montaža. Braća Marića 25 034 356 856. MacPan, električni grejač za panelne radijatore. Novo, jedinstveno i bezbedno, komforno rukovanje i laka ugradnja. Uz Cini grejače, uvek topli radijatori. Cini Čača. Trgovina Mišić. Pouzdanost, kvalitet, tradicija. Zmajovina 1, 370 077. Nega i oblikovanje kose kvalitetnim preparatima i profesionalnim aparatima najnovije generacije. Stručan tim. To je dobitna kombinacija za negovanu kosu i lepu frizuru. Frizerski studio Miki Style. Dakle, naša druga igra za večeras, inače naša nova igra u ovom serijalu, a to je Slagalica. Ali pre nego što, evo, naši momci nameštaju stolove, sve će to da bude regularno. Red je da predstavimo i takmičare, odnosno učesnike u ovoj drugoj igri. Snežo, izvoli. Za Kutlovo Slagalicu slaže Nevena Trifunović. Jedan aplauz za Nevenu, evo Nevena stiže polako. Da, to nismo rekli, dakle, Kutlovo nosi večeras zelene majice, a žute majice, naravno, gosti iz Svetojevca. Inače, Nevena Trifunović je ćerka, jer tako, Zorice Trifunović, koja je naša pletilja večeras. Molim još jedan aplauz za to. To niste znali sigurno. Nažalost, Danijela Ristić, koja je trebala da slaže slagalicu za Svetojevac, zbog bolesti nije mogla da dođe, ali tu je Nikola Ašenin, pa jedan aplauz za njega. Ajmo, Nikola. Evo ga i Niđa, izvoli. I dok Sneža pripremi našu slagalicu koju će pokazati takmičarima, da vam kažemo propozicije. U pitanju su, dakle, slike, odnosno i šumadije. Da li je to deo kuće, stare ili mlekara ili već tako dalje. Nije to sad manje više, nije ni važno, ali je bitno da naši takmičari vide. 15 sekundi će imati da pogledaju sliku i na osnovu toga treba da slože slagalicu. Ti dovrši. Druga slika je kod mene, sad ćemo to zajedno nas dvoje da uradimo. Nije to problem. Evo je druga slika kod mene. Idemo 3, 4 sat, 15 sekundi. Evo. Izvolite, pogledajte. Ko broji? Neka igra počne sad. Ajmo navijači, slobodno navijajte. Tako je, dajte im podršku. U
Dobro je što bodrite vaše navijače, samo žiri mora jednog trenutka da se umeša. Jedna kocka od ove kompletne slike je pala, znači muzičar je želeo samo da pomogne i stavio sa strane. Dakle, nije pomagao. U to ćete se uveriti kad budete gledali ovaj putem malih ekrana, ali evo ja bih rekla da dobro to ide. Dobro to ide. Dajte, bodrite, bodrite, dobro to ide. U pitanju je jedan lep detalj koji možemo da vidimo u selima Šumadije. Radi se o prozoru okićenom cvećem. Prava, lepa slika naše Šumadije. Još samo malo. Ajmo, ajmo, koncentracija. Nevena, Nikola. Još samo malo. Boga mi, bližimo se kraju. Bližimo se kraju, verujte, još samo jedna kocka. Ja mislim da je prvi takmičar iz Svetojevca. Prvi je takmičar iz Svetojevca. A devojka je samo složila jedan deo slike. Mada možete da nastavite i dalje. Nastavite dalje. Fali još motiva. Otprilike, ajde. Slika još uvek nije završena. Slika još uvek nije završena. Samo nastavite dalje. Ajmo navijači, dajte im malo podršku, navijajte slobodno. Nikako da dođemo do kraja. Varljive su sličice. Ipak ne. Složi, razloži, otprilike sve to prati ovu takmičarsku igru. Nije jednostavno, verujte. Hajmo slobodno da vidimo. Da uporedimo. Evo, samo da vidimo da li je to ta slika, da li je lepo složeno. Jeste, žiri. Takmičarka iz Kutlova složila je sliku. Vidite kako je sreća varljiva. Taman smo pomislili da vodi Cvetojevac, a ipak je Kutlovo osvojilo. Znači, imamo pobednika naše druge igre. Bilo da, je ovo napeto. Da čujemo bio aplauz za naše takmičare. Još jedan put stano su zaslužili. Svaka čast. Nikola se čak nije ni spremao za ovo. Još jedan aplauz za Nikolu Ašanina, koji je zamenio svoju drugaricu iz Cvetojevca. Tako da, stvarno svaka čast. Zoki, dođi da pevamo Jesen u mom sokaku. Jedan aplauz za Zorana Butrića. Da otpevamo pesmu, pa ćemo da proglasimo pobednike. Ajmo, vozi. Izvoli. Jesen u mom sokaku, lišće pada na sve strane. Ona stoji na prozoru sama, čeka mene dok ne svane. Ona stoji na prozoru sama, čeka mene dok ne svane. Ajmo kupo! Ljubavi moja tubo,
i što mučiš srce moje, zar ti ne znaš šta su voli, kad se voli, kad se voli. Ljubavi moja tugo, i što mučiš srce moje, zar ti ne znaš šta su voli, kad se voli, kad se voli. Ja znam da me ona voli, njeno srce mene traži. Sviraj druže na staroj gitari, tvoja pesma moj nebir plaži. Sviraj druže na staroj gitari, tvoja pesma moj nebir plaži. Ljubavi moja tugo, i što mučiš srce moje, zar ti ne znaš šta su voli, kad se voli, kad se voli. Ljubavi moja tugo, i što mučiš srce moje, zar ti ne znaš šta su voli, kad se voli, kad se voli. Kafani puno divna, slušam pesmu s staru gitaru, prazne čaše, rujnu vina. Slušam pesmu s staru gitaru, prazne čaše, rujnu vina. Ljubavi moja tugo, i što mučiš srce moje, zar ti ne znaš šta su voli, kad se voli, kad se voli. Ljubavi moja tugo, i što mučiš srce moje, zar ti ne znaš šta su voli, kad se voli, kad se voli, kad se voli, kad se voli. Hvala lepo. Hvala. Bravo, bravo, Zoki. Hvala, Zoki. Hvala. Bravo. Odlično je bilo, kao i uvek. Snežo, kreni. Kato, kako stojimo sa pletiljama? Da vidimo prvo da li je vreme proteklo. Ostalo je nešto manje od 5 minuta vremena, one vredno rade, rekla bih da blagu prednost, odnosno veću prednost ima takmičarka iz Kutlova, no vidjet ćemo na kraju. A što se tiče igre slagalice, moram da kažem da je takmičarka iz Kutlova osvojila 5 poena i prvo mesto, a takmičarka iz Svetojca 3 poena i drugo mesto. Možda je zanimljivo napomenuti da je slika složena za 3 minuta 48 sekundi, dok je takmičar iz Svetojevca sliku slagao 4 minuta 53 sekunde. Evo, mi se sada pripremamo za narednu takmičarsku igru, još neki minut ističe vreme za pletilje. Ja mislim da mi možemo da krenemo i sa ovom igrom. Naravno, naravno. A ja ću umeđu vremenu dati znak stop da kada treba pa da prestane. Pa ćemo onda zajedno da proglasimo pobednike i prve i treće igre, tako da možemo da nastavimo, Snežo. A još jedna nova igra u ovom serijalu. Zanimljiva, veoma dinamična, svideće vam se sigurno, a to je Ubaci čep u čašu. Lio, objasni pravila ove igre. E, Lija će da objasni pravila. To smo mi nekad, mi koji nikad nismo bili u kafani, nego smo uglavnom išli u biblioteku, eto tako se malo zabavljali, pa smo ubacivali šibicu, sad ćemo ubacivati čep u čašu. Dakle, u ovoj igri imamo po dva takmičara, imamo jednog glavnog strelca i imamo pomagača ili ti pomoćnog strelca. Oba takmičara imaju po 5 čepova kod sebe.
Zašto je pomagač tu? U slučaju da ispadne čep, on je tu da vrati čep svom strelcu glavnom i tako dalje. Igra traje jedan minut. U slučaju da strelac ubaci svih pet čepova, ima pravo da i ovih pet koji su kod njegovog pomagača ubaci u čašu. Kad istekne minut, brojimo koliko je čepova u čaši. Mislim da je sve jasno. Jedan aplauz, a Sneža će da predstavi takmičare. Za Kutlovo, čep u čašu ubacuje Miloš Vasiljević. A tu je i njegov pomagač, naravno, Radiša Matović. Pomoćni strelac stane sa ove strane stola, ti sedi kao glavni, ti uzmeš svojih pet, tako je, pet uzme glavni strelac, idemo za Cvetojevac. Snežo. Za Cvetojevac čep u čašu ubacuje Petar Zubić. Gospodin Zubić, izvoli Zubo, naš stari poznanik, sedi. A njegov pomagač večeras je Nikola Ašaniniđa. Nikola Ašaniniđa, uzmi svoj, tako stanete tu sa strane. U slučaju da padne čaša, pomagač podiže čašu i vraća na isto mesto. Obeležili smo i to. Gospodine Lomoviću, da damo znak, hoćete vi? Tri, četiri, sad! Sad! Ajmo. Ajmo i navijači. Ajmo da navijači. Vas čujemo. Kreni malo. Idemo. Kreni slobodno u rumenčicu. Kreni. Ajmo, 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 ajmo. Imamo već ubačen jedan čep u čašu. Ajmo dalje. Evo imamo i podršku našeg orkestra. Ajmo, ajmo navijači, ne čujem vas. Lio, da li se čujemo, Lio? Igre pletenja stop. Znači, pletenje je završeno. Okej, okay, pletenje gotove, sad ti brojiš svoje, Kato. Imamo dva ubačena za Cvetojevac. Jedan Kutlovo. Imamo utisak da je za sad sve regularno, tako je. Ajmo, ništa još nije gotovo, ajmo, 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 navijači! Gotovo, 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 ovaj jedan je, ovaj dva su ubačena, izvadi dva iz kutlova, dva čepa iz kutlova, jer je zaustavljeno vreme, je isteklo dva. Jedan, dobro, dobro, dobro. E, sad će žiri da izbroji sve šta je u čaši, ja tu neću da se mešam, vreme smo zaustavili. Gospodin Lomović, da, evo Slobodan Anđelić. Jedan je posle regularnog isteka vremena ubačen više. Dva, definitivno videli smo dakle 2-1 u ovoj igri za Cvetojevac. Sve je fer i pošteno. U momentu kad je zaustavljeno vreme, jeste ubacio još dva čepa, ali je zaustavljeno vreme, tako da nije moglo. Znači, još jedan put čekamo da žiri naš sedne. U ovoj igri imamo dva ubačena čepa za ekipu iz Cvetojevca i jedan ubačen čep za Kutlovo. Ajmo još jedan aplauz za naše takmičare ove nove igre. Dakle, na sceni su malo pre bili i za Kutlovo Miloš Vasiljević i Radiša Matović, a za Cvetojevac Petar Zubić i Nikola Ašanin. Aplauz za ove majstore. A sada, hajde malo da se opustimo i da predstavimo revijalni deo za večeras. Prvo selo Cvetojevac, predstavit ćemo vam Sanju Petrović. Sanja, dođi kod aplauz nas. Aplauz za Sanju. Izvoli, scena je tvoja. Gledam živo. Dolazi kraj mene, dolazi kraj mene, ja ne mogu.
Sanju, svaka čast. Hvala, Sanja. A sad sam dobio informaciju da se Sanja bavi fudbalom, pa još jedan aplauz. I peva, i sport. Boga mi. Svaka čast, Svetevčani. Dobro, Katarina, da li smo spremni da proglasimo i pobednika prve igre, a to je pletenje? Prva takmičarska igra protekla je zaista savršeno. Rekla bih da ubedljivu pobedu u ovoj igri nosi takmičarka iz Kutlova, koja je ispela 50 redova. Duplo manje. Ona je samim tim osvojila 5 poena. Duplo manji broj redova uradila je takmičarka iz Cvetojevca, 25 redova, i dobila 3 poena. Hvala Katarina, a mislim da je došlo vreme gospodine Jekiću da saberemo naše poene iz ovih igara, ako možemo da vidimo tabelu. Evo, evo je. Tu je tabela. Bravo, bravo, bravo. Šta kaže Leo? Kaže sledeće. Posle tri igre za večeras, situacija je sledeća. Kutlovo, 13 poena. Ali Cvetovac ima samo 2 poena manje, to je 11, a imamo da se igramo. Tek smo ljudi na pola, dajte da čujem taj aplauz. Ništa još nije gotovo, ajmo aplauz. A da se podsjetimo još jednom i prijatelja naših igara, generalni pokrovitelj igara, Skupština grada Kragujevca. Imamo veliku pomoć u Centru za negovanje kulture, tradicionalne naravno, Brašević,
medijski pokrovitelj, kao i svih ovih godina unazad, televizija Kragujevac. A hladni dani su prošlost uz Alfa Plam i MBS Peći i Špored. Sposobni su da zagreju čitav dom za kratko vreme i da održavaju tu temperaturu dugo vremena. Zatim 100% gazda bio gazda Osto, vodeći proizvođač sosne hrane u Srbiji, uskoro i u regionu. Zatim PVC montaža, proizvodnja PVC i aluminijumske stolarije, Čar koji se bavi proizvodnjom i prodajom proizvoda iz oblasti građevinske i hemijske industrije, kao i industrije boje lakova. Grand Sofa, uvek birajte najbolje, nameštaj po vašoj meri. Servis Mišić, najbolji prijatelj naših kućnih aparata. Agroplus KGS, proizvodnja i prodaja stočne hrane, otkup, prodaja i pakovanje žitarica. I naravno, vaš najsigurniji i najpovoljniji prevoz Cool Taxi. Tehnička podrška, Euroton i Fotogaja i naravno, sve ovo organizovala naša agencija VA. A sada, četvrta igra za večeras. I dalje moram da priznam, zaista moja omiljena igra. Odmeravanje brzine, odmeravanje snage. Pogađate već koja igra, jer tako? Krunjenje kukuruza! Tako, Snežo, ti malo provuci tamo, ja ću da se sklonim ovde sa strane, da našim momcima mi ne smetamo. Večeras za Kutlovo, kukuruz kruni, Ljubiša Marković. A koliko se ja sećam, on je i prethodnih godina ovo radio. Gde mi je Ljubiša? Tu je, jeste, pa nisam zaboravio. A za Cvetojevac? A za Cvetojevac, kukuruz kruni, Božidar Trifunović. Ja prvo moram Batu Veljkovića da zamolim da krene polako. A ja kažem tri i četiri i vozi! Idemo! Nema vežbali ljudi, vidi se. Zaboravio sam, pre dve godine agencija vam je kupila naočare da štitim oči. Sad imam ove za vid, pa neće biti problema. Idemo navijači da ve čujem, ajmo! Momci, obratite pažnju da svaki klip kukuruza bude okrunjen, da ne ostane ni jedno zrno na njemu, inače se neće priznati. Bravo, majstori, ajmo, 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 op, op. Za sada izjednačeno, četiri, četiri. I ove godine, kao i svake godine, imamo direktan prenos krunjenja kukuruza. Večeras u Kutlovu, naravno. Idemo, Bato, malo brže. Ajmo da pomognemo ovim našim momcima, svaka im čast. Ne čujem vas, publiko, idemo. Ajmo, op! Da vidimo kakva je situacija ovde. Imam blagi utisak da ovde ima 8 ili čak 9 komada, čekaj da je 4 i 4, 8. Ajmo, ajmo, neizvesno vozi! Ovde 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9.
11, boga mi svih 12, a u Cvetojevcu... Cvetojevac, 2, 4, 6, 10 za sada. Put ovo i dalje u blagoj prednosti. Ali to još ništa ne znači jer u Kotorici imamo još dosta klipova. Ajmo da vas čujem publiko, ajmo muzika i idemo. Ajmo malo da ubrzamo, vozi, op! Još desetak neokrunjenih klipova. Približavamo se kraju naše četvrte igre. Situacija vrlo neizvesna. Ajmo orkestar malo da ubrzamo. Ajmo da im pomognemo, idemo. Op, op, op. Ajmo publiko ritam. Op, ne čujem vas. U Kotorici je ostalo još tako, 8 brate, klipova. Idemo, odmah samo živo. Pršti na sve strane, ajde, vozi, to! Ajmo, majstori, bravo, bravo! Io, ja ovde ne mogu ni da prebrojim više. Ne, tu je žiri, nećemo više ništa da brojim. Još četiri neokrunjena klipa, idemo! To! Još dva neokrunjena klipa! Direktan prenos, krunjena kukuluza iz Kutlova, samo organizacija agencijeva i radio televizije Kragujevac, ajmo! Nema više, ko prvi završi da digne ruku. Ajmo, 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 ruka gore! Bravo! Ajmo, ajmo, aplauz, da čujemo aplauz, to! E, sad ćemo da čujemo aplauz za naša dva majstora. Svaka vam čast. Tako je publiko, oni su predstavili svoja sela večeras. Sad ćete da siđete kod žirija našeg i da proverite šta ste to uradili, koliko ste uklonili i čestitam još jedan put, bili ste odlični. Orkestar Joks, svaka čast. Bravo, mi kao momci da sarađujemo ovoliki niz godina. Da čujem jedan aplauz za naš orkestar. Bravo, momci, hvala vam. Za sad je, evo, dovoljno samo da se pogledamo i sve se razumemo. I ovi momci koji ovo sve skupljaju i rade, i njima svaka čast. A mi ćemo sad da krenemo dalje sa našom tako emisijom. Tako je, ajde daćemo malo vremena žiriju da prebroji klipove i proglasi naravno posle toga pobednika. A dok žiri broji, ajmo koju zanimljivost i o Cvetojevcu da ispričamo. Tako je. Selo je udaljeno 10 km istočno od grada, do kojeg se stiže preko Jovanovca. Naselje je osnovano 1789. godine. Zaseoci su Gornja i Donja Mala. Kroz selo protiče reka Lepenica i potok Gluvać. U porti crkve posvećene Svetom proroku Iliji nalazi se seoski zapis. U selu postoji četvorogodišnja osnovna škola, odeljenje osnovne škole 19. oktobar iz Maršića. U selu radi ambulanta, osnovana kao humanitarna zadužbina Cveti Andrej Prvozvani, koja je nakon gašenja zadužbine ustupljena 2006. godine Domu zdravlja u Kragujevcu. Među onima koji su slavu sela proneli svetom je svakako doktor Milosav Miša Kostić, vrhunski istraživač, profesor medicinskog fakulteta u Kragujevcu, ali i brojnih univerziteta u inostranstvu.
u naselju postoji fudbalski klub Seljak, a seoske litije su četvrtak po trojicama, a crkva slavi svetog proroka Iliju. Da li je naš žiri spreman? Očigledno da jeste. Evo, Katarina, dodaj Slobodanu. I da čujemo ko je pobedio u našoj četvrtoj igri, a to je krunjenje kukuruza. Najpre bih čestitao našim takmičarima na zavidnoj veštini i sposobnosti. Jedan veliki aplauz za naš takmičar. Drugo mesto osvojio je takmičar iz Cvetojevca sa 12 okrunjenih ispravnih klipova. Dakle, drugo mesto Cvetojevac, 12 regularno okrunjenih klipova. I prvo mesto takmičar iz Kutlova sa 14 ispravnih klipova. Pa ajmo domaćini da čujemo taj aplauz. I evo je tabela da vidimo šta kaže. Pa kaže Kutlovo, samo 18 poena, ja ne znam šta je ove. Ne znam, moga mi, ali... Da čujem aplauz, 18 poena za Kutlovo. Posle četiri igre, pomenut ćemo da imamo do kraja još dve igre, a Cvetojevac trenutno ima Snežom. Cvetojevac trenutno 14 poena i napomenut ćemo još jednom da ništa nije gotovo, još dve igre za večeras. E, a prva sledeća igra je kviz znanja. Svaki tačan odgovor ekipi donosi po 5 poena. Predstavljena ekipa koja broje po 2 člana. Za Kutlovo večeras Vlada Radovanović i Jovica Radovanović, braća. A za Cvetojevac večeras u kvizu znanja bore se Slobodan Petrović i Goran Milošević. Naši momci će samo još malo da priđu napred. Ovde ja ću da priđem ekranu, ne bih li čitao pitanja. Stavio sam naočare pa ćemo sada vidimo šta će i kako će da bude. Dakle, prvi blok pitanja je iz istorije. Gosti iz Svetojevca biraju prvi pitanje, recite broj. 3. Broj 3. Pitanje pod brojem 3 glasi. Kada je Karađorđe sa ustanicima zauzeo Kragujevac? Pod A, 1804. godine, pod B, 1805. godine i pod C, 1812. godine. Pod A. Odgovor pod A, 1804. godine i tačan odgovor! Prvi poeni, naš žiri to sve lepo beleži tamo. Dakle, prvi poeni za ekipu iz Svetojevca. A idemo. Sada naš domaćin kaže broj... 1. Pitanje broj 1. Pitanje pod brojem 1 glasi. Koji vrsti pripada ptica kraguj? Pod A, soko, pod B, orao, pod C, jastreb. Da čujemo šta kažete. Pod C. Odgovor pod C je tačan odgovor. Dakle, i prvi poen u kvizu znanja za domaćine iz Kutlova. Idemo dalje. Opet Cvetojevac bira. Geografija, idemo blok iz geografije. Birate broj? 3. Opet broj 3. Pitanje glasi, kakva klima vlada u Kragujevcu? Pod A, umereno kontinentalna, pod B, planinska i pod C, kontinentalna. Odgovor pod A je tačan odgovor, naravno. A sada domaćin Kutlovo kaže broj, sem broja 3. 15. Broj 15. Broj 15. Pitanje glasi. Mesto na kome je Gornji Milanovac počeo da se razvija zvalo se pod A, Divlja reka, pod B, Divlje polje, pod C, Kamenica. Pod B. Tiho. Da čujemo odgovor? B. B. Tačan odgovor. I za Kutlovo. Bravo. Bravo. Idemo dalje. Treći blok pitanja. Ne kvarimo. Broj 3. Da ne kvarimo. Broj 3. A pitanje glasi. Sa koliko kilograma magnezijuma se prihranjuje paprika? Pod A 0,8, pod B 8, pod C 80 kilograma magnezijuma.
Odgovor pod B, da čujete i vi svi u sali. Odgovor je pod B. Odgovor pod B, tačan odgovor. Tačan odgovor i novi poen za ekipu iz Svetojevca. Čestitam, bravo. Idemo dalje. Birajte pitanje. 12. 12. Pitanje glasi. Sorta šljive Herman nastala je u pod A Nemačkoj, B Švajcarskoj, C Švedskoj. C. Odgovor pod C. C. Švedskoj, da vidimo, da vidimo. Tačan odgovor, bravo. Au, ovde će biti čudo. U ovoj takmičarskoj disciplini postigli su isti rezultat obe ekipe, tako da i jedna i druga ekipa osvaja po 4 poena. To je pošteno, jedan aplauz za naše takmičare. Svaka čast, momci, svaka vam čast. Pokazali ste zavidno znanje. Bravo. Čestitam, vidimo se posle. Odlično je bilo. Da vidimo i tabelu posle pete igre za večeras. Pa i dalje je 4 razlike za Kutlovo. Dakle, trenutno 22 poena ima domaćin iz Kutlova. A Cvetojevac 18 poena. Ali opet ništa nije gotovo jer nas čeka pikado. Ali pre toga, pre naše odlučujuće igre, Sneška, izvoli. Pre naše odlučujuće igre za večeras pozvaćemo na scenu da nam se ovde pridruže jedna mlada grupa koja postoji samo mesec dana, jer tako, Lio? Pa vežbaju mesec dana, tako sam dobio informaciju večeras, dakle, folklorna grupa iz Svetojevca i ova naša deca vežbaju, eto, nekih 30-40 dana, pa jedan jak aplauz, podrške za sve njih. Evo i scenu smo očistili da se niko ne oklizne. Evo su klinci stižu, oslobodite im prostor. Imali su dovoljno strpljenja da sačekaju sve ovo. Evo su i da čujem taj aplauz, ja ću da se sklonim. Izvolite, devojke. Yeah.
Bravo, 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 svaka čast. Pa ko bi rekao da vi samo vežbate mesec dana? Svaka čast. Boga mi, kao da radite 2 godine, a ne mesec dana. Još jedan aplauz za ovu divnu decu. A Lio? Ja sam svake godine... Čekaj. Ajde. Lio, izvini, ali ja moram da iskoristim priliku da se zahvalim i njihovom koreografu. On je sa nama od početka ciklusa od postojanja šumadijskih igara. To je Vladimir, molim vas, aplauz za njega. On vredno radi i vežba sa ovom decom, jer priznaćete, ovo je prava slika Šumadije. Baš sve za kuću. Robna kuća Čar, preko 10.000 artikala. Boje, lakovi, elektro i vodovodni materijal, šrafovi, šrafovska roba, okovi, ručni, bašninski alat, rasveta, tapete. Baš sve za kuću. Robna kuća Čar. Najveći izbor po najpovoljnijim cenama. Srete Mladenovića 2 034 301 410. Živinu i budućnost imam finu, 100% imacim ranu, a ja odo u kafanu. Sve što treba za rast brži, 100% ti već sadrži, raste stoka zdravo živo, dok ja pijem ladno pivo. A daj mi, daj mi 100%, hoću samo 100%. Daj mi, daj mi 100%, hoću samo 100%. Moju kravu svako merka, jer je prava rekorderka. Pime joj do pola tela, zato je zovem Pamela. Nema kraja, sve od mesa pa do jaja. Gledaj tačno s poslovice, nema ptice do prasice. Daj mi, daj mi 100%, hoću samo 100%. Daj mi, daj mi 100%, hoću samo 100%. Opa! Gazda bio, gazda osto, 100%. Oplemenite životni prostor nameštajem koji ima dušu, kvalitet i jedinstvenost. Nameštaj po vašoj meri. Salon nameštaja Grand Sofa u Ilinoj Vodi. Vaš dom to zaslužuje. Grand Sofa. Cool Taxi 200555. Aluminijumska i PVC stolarija, izrada i ugradnja prozora i vrata, PVC montaža. Braća Marića 25 034 356 856. MacPan, električni grejač za panelne radijatore. Novo, jedinstveno i bezbedno, komforno rukovanje i laka ugradnja. Uz Cini grejače, uvek topli radijatori. Cini Čača. Trgovina Mišić. Pouzdanost, kvalitet, tradicija. Zmajovina 1, 370 077. Nega i oblikovanje kose kvalitetnim preparatima i profesionalnim aparatima najnovije generacije. Stručan tim. To je dobitna kombinacija za negovanu kosu i lepu frizuru. Frizerski studio Miki Style. I konačno dođo smo, poslednja igra za večeras, odlučujuća igra. Sve može da se promeni posle pikada, po svetskim standardima, na 1,80 m visine od poda, do centra mete, razdaljena 2,5 m. Naši takmičari imaju po 3 strelice ili 3 hica, u slučaju istog broja poena po 1 dodatni hitac, sve do odlučujućeg, odnosno do pobednika. A evo ko će se boriti u preciznosti večeras, Snežo. Za Kutlovo večeras gađa Zoran Lazarević.
Ajde, Zoki! A drugi takmičar, Jovica Matić, Cvetojevac. Izvoli, Jovice. Tri, četiri, izvoli. Sedam. Boga mi, blizu desetke. Sad ćemo da saberemo jedan aplauz. 8 i 9, 17 i 7, 24 poena za ekipu iz Cvetojevca, izvoli. Ajmo sad jedan aplauz podrške, pa da gađa čovek. Može. 7 i 5, 12. 7 i 5, 12 i 6, 18 poena za ekipu iz Kutlova. Šest, šest, pet. Znači šest, šest, pet. Ajmo, Cvetojevac. Druga serija. Sedam. To moram da priđem da vidim. Da dođu svi takmičari, dve devetke i jedna sedmica. Ja te molim da dođeš. Je li devetka ova prva? Devet, a ova? Unutra crno, crno. Dva put devet, 18 i 7, 25. Idemo na treću seriju, ponovo Cvetojevac, gađa prvi u trećoj seriji. Da li žiri spreman da zapisuje? Hvala. Osam. Moram da vidim možda i desetka. Evo razgovetno. Sedam i devet. 16 i osam. 24. Za malo deset. Kutlovo, treća serija. Devet. Ovo izgleda desetka. Ali je zadnja četvorka, dakle je 4 i 10, 14 i 9, 23 u trećoj seriji, 23 poena za ekipu iz Kutlova. E, sad će žiri da sabere sve do sad, ne one probne. Još jedan aplauz za naše strelce. Svaka čast, momci. Vidi se da ste vežbali, trenirali, jer tako jeste? Spremali ste se, vidi se, svaka čast. Cvetojevac u prvoj seriji 24, Kutlovo 18. Tako je. U drugoj seriji Cvetojevac 25, Kutlovo 17. U trećoj seriji Cvetojevac 24, Kutlovo 23. Što daje u ukupnom zbiru 73 za Cvetojevac naspram 58 za Kutlovo krugova normalno. Hvala gospodine Anđeliću. Dakle, imamo Hvala. Pobednika odlučujuće igre, Pikado, a to je Cvetojevac, i Cvetojevac dobio 5 poena, a Kutlovo 3. Pa ćemo sad da lepo to mi sve saberemo. Sad se to sve lepo sabira. Pa ćemo da damo jedan aplauz našim strelcima. I da proglasimo pobednika večerašnje ili ti naše prve emisije, evo mi ćemo zajedno nas četvoro ovde. Ja ću da kažem da 23 poena je osvojio Cvetojevac večeras. Aplauz za Cvetojevac, svaka čast, ipak su se borili. A Kutlovo je pobedilo i osvojilo 25 poena. I pre nego što vas pozovem ovde na scenu da igramo malo dok nas noge ne zabole, a muzika će polako da počne da svira, da vas pozovem da dođete sledećeg petka, bit ćemo u Grošnici, čekamo vas i tamo, zašto da ne, da se polako odjavimo, da vam se zahvalimo na divnom druženju večeras, na vašem domaćinskom ponašanju,
Mislim da je bilo dobro. Ako i nešto nije bilo dobro, nemojte nam zameriti. Ajmo, momci, devojke, na scenu, pridružite mi se. Idemo, igranka, počinje! Ajmo, opet!